Mladi glumac iz Vladičinog Hana, 17-godišnji M.M., izvršio je samoubistvo vešanjem u utorak posle podne. Kako juče moglo da se čuje, mladić je došao iz škole, otišao je u dvorište iza porodične kuće i sebi presudio. Beživotno telo, navodno, pronašla je majka. Svi u Vladičinom Hanu su šokirani zbog ove tragedije, a brojni ljudi nikako ne mogu da proniknu u to šta je momka nateralo na ovakav korak. Dečko je iz ugledne porodice, bio je vedar i duhovit, glumio je u dečijem pozorištu Crvenkapa, išao je u tehničku školu, bio je voljen u društvu. Svi čudom ne možemo da se načudimo, kaže izvor.